prenese Dobrici Ćosiću, a ovo je naravno posle Mladiću, da se priprema, da se priprema operacija u kojoj će se podvaliti Srbima da stradaju muslimanski civili i da treba da budu oprezni. Mladić je to dobio i Mladić je preduzeo mere za zaštitu civila. Ali se nije setio da je plan B, ili nije znao, možda ni Galao nije znao, da je plan B srednje zarobljenik. Prema tome, ubeđen sam, mnogo dokaza ima da je Srebrenica na ovaj način režirana od strane stranih obaveštenih službi, pre svega, i ja bih rekao evo, francuski, Niko, ali bez Engleza to nije. Prenese Dobrici Ćosiću, a ovo je naravno posle Mladiću, da se priprema operacija u kojoj će se podvaliti Srbima da stradaju muslimanski civili i da treba da budu oprezni. Mladić je to dobio i Mladić je preduzeo mere za zaštitu civila. Ali se nije setio da je plan B, ili nije znao, možda ni Galao nije znao, da je plan B srednje zarobljenik. Prema tome, ubeđen sam, mnogo dokaza ima da je Srebrenica na ovaj način režirana od strane stranih obaveštenih službi, pre svega, i ja bih rekao evo, francuski, Niko, ali bez Engleza to nije.